a sneg koji je prethodnih dana padao na teritoriji Dragačeva proteklog vikenda pojedina domaćinstva ostavio je na neko vreme bez električne energije, ali to je ubrzo regulisano. Putevi se redovno čiste i nema zavejanih područja. Kakva je situacija ovoga jutra u opštini Lučani, reći će nam moja koleginica Violeta Jovičić, koja je jako vredna ovoga jutra. Violeta, kakva je situacija? Olja, ponovo dobro jutro tebi i svim našim gledalcima televizije Kurir. Ovoga puta se čujemo iz opštine Lučenj, odnosno iz Dragačeva, kako svima i poznati. Evo, u Dragačevu je nekih minus 10 stepeni. Jutros moram priznati da je zaista hladno, ali važno je da ne pada sneg i da putari neće imati toliko posla, jer su se prethodnih dana zaista naradili. Više o tome kakva je situacija bila ovde i da li su spremni za naredni sneg koji se najavljuje, reći će nam zamenik predsednika opštine Lučani, Milija Milenković. Dobro jutro, Milija. Izborili ste se sa snegom prethodnih dana. Nije bilo toliko strašno, tako? A tako je, prethodni vikend padao je sneg na teritoriji opštine Lučani, nekih 10 cm u nižim predelima, a do 30 i preko 30 cm gornji krevi Dragačeva, Gornji Dubac, Kaona i Milatović. Naše ekipe su na terenu bile od, da kažem, prvog minuta. Naše preduzeće Dragačevo putevi održava opštinske puteve prvog i drugog reda. Efikasno su radili, da kažem, i ovo čišćenje i nasoli su rizlom i solju putne saobraćajnice, tako da su putevi svi prohodni, autobuski saobraćaj se odvija nesmetano na našoj teritoriji. Prioriteti su bili, jel tako, da deca mogu da stignu do škola, da svi radnici mogu stići do posla i ljudi do bolnice, naravno. Tako je, tako. Znači, prioritet je bilo da se očiste oni putni pravci gde saobraća autobus, tako da su oni već izutra, da kažem, u 5-6 sati već bili spremni za prve putnike i nije bilo zastoja u saobraćaju. Vi ste navikli negde na ove niske temperature i na sneg, da li ste spremni i za naredne padavine? Naše ekipe su dežurstvo 24 sata kako je počela zimska služba, obezbeđene dovoljne količine agregata i spremno očekujemo naredne padavine. Hvala vam puno što ste govorili ovoga jutra za televiziju Kurir. Ja ću reći da su prizori u Dragačevu zaista fantastični kada pada sneg, ali ipak ovde je mnogo lepše leti. U to smo se svi uverili. Toliko za uključenje, Olja, studija. Jeste, sasvim sigurno. Hvala ti, Violeta, na ovom uključenju i informacijama.